Dobar dan poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Hronike vremena. Nalazimo se u Beočinu, a sa nama je naravno i naš stari poznanik, saradnik, gospodin profesor, doktor Kišprdilov Svetislav. Dobro večer. Da, koji će nas upoznati s ovim mestom, koji će nas odnesti ispod plašta istorije, pokazati nam... Pa neću ja tebi ništa ispod plašta pokazivati. Da, profesor, nisam na to mislio, nego više kao ovako, kako se kaže, kao ispod plašta istorije. Pa znam ja vas televizije ispod plašta, vi mi da gvirnete. Profesore. Mogli samo da nam kažete nešto o ovom podneblju. Ovo podneblje pre svega ljudi vezuju za proizvodnju cementa. Tako. Da li je tako bilo od uvek, profesore? Od uvek. Vojvođanski krajolik je poznat iz ovog dela. Da je još 1836. Mađari došli, uzeli Laporac odavde i odneli da prave lonci most. Onda su se posveđali, onda ovaj kaže, ja ću lava na sredinu, ovaj hoće na početak. Onda došao ovaj jedan, najeo se onog ljutog njihovog gulaša, priviđa mu se da je... Dobro, da li bi mogli da se vratimo samo Beočin je tema? Vraćamo se odmah na Beočin, koji je poznat po Laporcu. Naš Laporac je jedan od najfinijih bele Lapora, koje možete vidjeti, evo tu narode. Godinama su oni koristili Laporac i od njega pravili cement. Kako? Tako što su ga žvakali ustima, kao oni male sićušne čerpiće su ispljuvavali i napravili puteve. Oni su pravili cement ustima? Inače su primetili kada ga puro se udiše, da dobijaju neku novu snagu, energiju novu. Međutim, ako bi se jako puno udisalo od toga praha, vidi se na kraju da dobiješ halucinacije. Dobro, profesor, nemoj sad, možemo da... Dete, onda oni vide crno dete kako se penje na kamion. Hoće da proda Bosancima cement. Ovdje pravi da nema. Uzima marke, daje ovima da lažno napravi nestašicu cementa. Dobro, profesore. Još i posle jaše ide tamo okolo na Dobro, kamion. profesore, da, okej. Možemo da se vratimo, samo molim vas na temu. Da, možemo. Molim vas. Da se vratimo to. Znači, ovdje je bio cement. Vi ste našli jedan film, jako zanimljiv film. Film koji objašnjava kad je prodata, tačno, jel da, to je snimljeno. Da. I kako je prodata. I zašto je prodata za samo 100 forinti. To dosta objašnjava tradiciju srpskog naroda da rudna bogatstva voli da proda gotovo džabe. Tako je, mi smo našli film u jednom starom kaminu tu u selu, kako je prodata fabrika cementa i kupio je jedan čovjek iz Mađarske, on se zvao, joj povozi mi Dado reći, Čik, gospodin Čik. I onda su oni otišli posle u Mađarsku, mi smo za 100 forinti prodali, mi smo našli tu taj film. I rekonstrukcija. Možemo da gledamo sad? Možemo pogledati, samo crno dete da se malo ukloni, da ne bi blendula kod filma. Sa filmom odmah. Evo ti ovdje napornjak. Evo ti ovdje napornjak. Hoćeš mi, molim te, pomoći da izvadim... Evo ti još. Ovaj ovdje. Zaglavilo. Žvači dobro da je bude dobar cement. Jako je ovaj. Junapad, srpsko seljak. A? Junapad. Vi vlasnik ova rubu. Ja vlasnik i on. Dvojica. Hoće ja da... Dva vlasnika. Kupi sve od vas ovo rudnik. Šta će? Kupio ovo rudnik sve od vas. Ne možeš ti da kupiš to od nas, to je naša od ove zemlje, da mi ostavljamo unucima našim i potomstvu čitavom. Pa si normalan bre, ko prodaje rudnik. Hoće napravi proizvodnja cementa. Da te osvete. Da vidi kako... Pa ja već proizvodim cement. Vidi kako radi. 35 metara smo se 6 dana izbetonirali. Za Dumbovog potoka. Kaj sve? Ja bama se, kako kašam, za 100 forinta za rudnik. Šta ćeš? Evo ti se 100 forinti. Ma na kako 100 forinti? To ti je šakre 100 forinti, bre. Ti nisme 100 forinti da obrišeš dupe s njim. Nema šanse. 100.000 forinti. Za tepsiju ribe, bre, da prodajemo od dedovina. Advokat napravi jedno spisak dugovanja vaše. To ko je dugovo? To šta je, ti nešto? 500 burad roze vino popilo prošle godine, nisam. To nismo, to je drugi ovi što su bili na vlasti. 600 prasad na disnator. To je za sindikat. Zaposlilo selo ne treba. A nema de? Ne radi mnogo, seče šuma, lovi i pola planine nema. I kada napravi računica, ostane vam 100 forinta. Pa jes malo... Pa dobro, jeste, ima dugova.
Mislim, 100 forinti, ko može nešto za to Pa pojediti? šta da kažemo u selu? Ne. Šta da kažemo u selu? Ja vama dvojica da po 500 forinta. I Po vodi 500. vaša gospođa u Beč, u Budapešt, da se kupi nešto. Može to, da nama daš para. Ti bude Ti kada moj nama projekt menadžer, a ti bude prvi. A kad nam daš par? Može, ako nam odmah daš, recimo 500 forinti da nam da, Odmah? čuti se, da nam daš sad 500 Jel imaš forinti. sada daš? Evo, za tebe je 500 forinti. Jo, hvala gazda, hvala gazda. Gazda. Sad je vaš rudnik, možete da radite šta god hoćete. Da, Ajde. Ja ne Daš. radim. ajde, samo... I dovodite moju ženu na žarbo kocku. Ja ću kupiti sad i višanja. Sve napravo. Hvala vam. Jebe mi se za rudnik. Šta da radi? Sačekaj, da plati rudnik 100 forinta. 100 forinti za Da. rudnik. To ću da odnesem u selo, tepsiju ribe. Tepsiju ribe da uzmemo. Da ne kažu da smo prevarili nešto, ajde. Da, voli me više da radim ovdje, bre. Vidi hloba. Poštovani gledalci, imali ste ekskluzivnu priliku da vidite film koji iz 1885. godine pokazuje kako je prodat prvi kamenolom kod nas. To je početak prodaje rudnih bogatstava u nas. Znači ovo je veoma redak film i svaka... Evo ga, vidiš ga na kamionu. Profesore, molim vas, Ide samo u da odjavim. cementeru, I onda- uzme još koji džak. Zove ga ja iz Kardeljeva i vratit ću ga u šišat Molim ovaj. vas, razumite. Zovi hitnu pomoć, nek donesu limuna. Profesore, samo možemo jednom da završimo emisiju, profesore.